Šta hoćeš, ajde kažete mi. Mrežu. Koju? Trmam ta široko ovako. A zašta će ti? Moj stric me čeka tamo. Gde bre? Kako ti se zove stric? Dejan. Dejan? Da. Ko je taj? A, Dejan! Da. Iz Dorčola tamo? Da. Pa pozdravi ga puno. Dobro. Do. Je se oženio on, jeste, a? Da. Koliko ima dece? Koliko je to? Koliko je to? Da vidim. Koliko je to, brate? 10. 10 dece? Pozdravi ga puno. Puno ga pozdravi. A koje ribe peca Dejan? Male, ovako je. Kako se zovu, ne znam. Gruške. Kako? Gruške. Ruške? Da, ovako, kako se zove ovi? Pa kruške. Dobro, da mi jedno čeka me Dejan tamo. A šta će ti mreža? A da uze ribe čeka. A ne može, kako jebote. Daj, koliko mi daš para? Ajde, tamo su mi pare. Gde? Tamo, Koliko imaš tamo para? koliko si tražio? 800.000. Dobro, daću ti. Stvarno? Stvarno, majke. Nećeš da me lažeš? Neću, majke mi. Da ti umre stric? Da mi umre. Ja, kako se zove tvoj stric? Dejan. Kako? Dejan. A Dejan, da. A žena kako mu se zove? Strina? Kao da ti kažem. Dragana. Dragana? Mirković? Da. Jo, stvarno Mirković Dragana? A nije, bre, Seka, bre, sad sam se setio. Da. Jel je Seka, a? Da. Pa Seka, pičku. I, trebaju ti mreže, a? Da. A gde ti je sad stric? Tamo. Gde? Tamo u Pecani. A gde je peca? Tamo ideš daleko, ja čekam autobus da mi dođe. Koji autobus ideš? S kojim autobusom ideš? Broj 2. Broj 2? Da. Au. Ide za njega, čak daleko. Te jebate, kako sad da ti dam, ne mogu, brate. Ajde, daću ti pare. Ubiće me Ćale. Ajde, daću ti pare. Ubiće me Ćale, ne smem. Ima da me bije. Majke mi. I šta onda ako me bije? Jebi ga, ja bi ti dao. Ali, ima da me ubije od batina. Majke mi. Koliko imaš godina ti? Koliko je to? 10. 10? Da. Dobro. Moj ti, pa kako ćemo sad? A da si mi tražio štap, ja bi ti dao štap, ali mrežu ne mogu. Daj štap. A kako da ti dam štap, je? Pa ti treba mreža ili štap? A mreža jebote. Pa ne mogu sad mrežu da ti dam. Za novu godinu doći. Majke mi. A da mi je da štap. Pa kako da ti dam štap? Ajde štap. Prošao brzi voz, trebao si odmah da mi kažeš, brate. Da mi treba štap, a ja bi ti dao štap, brate. Ovako. A bombe? Koje su bombe? Letam. Petarde. Sad hoćeš i petarde? Ti sve hoćeš, brate. Ne, sam pitam kako. A čekate stric, idi. Ajde, čekam, ajde da mi. Pa idi, čekate, brate. Če ga zoveš na telefon? Kako mu ide broj telefona? 044. Kako? 044. Ne čujem te. 044. I dalje? 329. Dobro? 93. Dobro? 08. Dobro? 329. Dobro? I ništa. To je to, a? Dobro. Zvaću ga ja posle. Da vidim. Znaš da pevaš, ne znaš? Ništa, ortak, ajde. Pozdravi strica puno, Dejana, i kaži mu nema mreže, nestalo. Važi?